U toku emisije Pitanja gledalaca, voditelj Darko Tanasijević postavio je pitanje Zvezdanu Slavniću. Koliko voliš Anđelu i jesi li shvatio da je ona najbitnija? Glasilo je pitanje. Mi smo već pričali o tome i imamo neke dogovore. On je siguran u mene 100% i ja bih se njemu predala doveka, tu nema šta. Samo da se on smisli, rekla je Anđela.